Ispred graničnog prelaza Šid pravi kolaps. Kolona kamiona duga je nekoliko kilometara. Mi nemamo zvanični podatak kolika su čekanja ni šta je razlog, ali prema rečima vozača koji su posljednji pristigli u koloni, kažu da će iz Srbije izaći tek negde oko ponoći. Evo šta kažu vozači teretnjaka. Da li se zna zbog čega je ovakav zastoj? Kazali su srpska policija. Granična, ne znam. Pravi kontrol, ne znam. Čekamo oko 6 sati, ali ne vjerujem da ćemo u toku dana naši preći. Da li znate možda šta je razlog? Ne znam. A razlog je zato što su zatvorili granični prelaz gore na Iloko, Bačka Palanka Ilok. I ovaj mali prelaz Sot ovdje, što ne mogu prazno vozila da pređu. I sad je samo gore i gore. Mi sad svaki put stojimo po 7-8 sati ovdje, minimalno. Zbog duge kolone kamiona, saobraćaj za putnička vozila odvija se samo jednom trakom, a tu su i poljoprivredne mašine što dodatno otežava saobraćaj.